ovim sa pečatom. Da, to su repoči. Pa, da, da, da. Pa će se dogovoriti samo značajno šta i kako. Pa imamo da čekamo. Ne, ovo. Da, možda da možda da možda da možda da možda da možda da samo to spustim. Ma da, to ti sam znaš. Javit ću se ja. Okej, momci, to je to.